После 32 години вратила сам се во Пирот са другом самостанном искусство, за скопока сам свечен. Финески слика е супа слика су попишно о пейзажима светчу, природи и така даје. А ова искусство е о градови. Zašto ovakva tema? Rodila sam se u Hong Kongu i odrasla sam se u Hong Kongu, koje ima ružno i lepe strane. Smatrala sam da kinesko slikarstvo treba da se bavi i moderno, urbano sredinu. A pored toga, gradovi su me dali mogućnosti da totalno eksperimentišem sa prostorom u kineskom slikarstvu. Na nedavno putovanjima po Evropi, stari gradovi su me inspirisali svojim porukama i pamćenima. Te sam na priču mesta uradila mnoge skice suvim tužom. To se može da se vidi na izložbi. Ciklusi o gradovima na ovoj izložbi počinje se zalojom Valoši. Neka dalove vladaše menšaju se sa urbanom Hong Kongu. Da li možemo da uskratimo prirodu i modnu život? Nadam se da će ova izlužba dodatno da doprinese razmeni između srpske i kineske kulture.